Pod sloganom Leto je bliže nego što mislite, u halama Beogradskog sajma turističku ponudu i smeštajne kapacitete, kulturu i običaje, vina i specijalitete predstavilo je više od 650 direktnih izlagača i suizlagača iz 38 zemalja. Zajedno sa poslovnim gostima ukupno je bilo prisutno 40 država. Zajedno na sve četiri manifestacije učestvovalo je preko 900 izlagača i 64.619 posetilaca. Prvi put ove godine na sajmu turizma predstavili su se Maldivi, a vratili su se Indonezija i Kuba. Zemlja partner ovogodišnjeg sajma turizma bila je Republika Bugarska, a dve države su ovim partnerstvom nastavile da unapređuju inače blisku turističku saradnju. Sajam turizma u Beogradu je već deceniju i više centralni događaj za nas, svakako pogotovo što se odigrava neposredno pred turističku sezonu, i svi mi koristimo taj period svakako da izađemo sa našim konačnim programima, ponudama, da promovišemo sve ono što smo spremili za predstojeću sezonu u tekućoj godini, tako da zaista sajam turizma u Beogradu predstavlja jednu centralnu manifestaciju gde se mi svi predstavimo u potpunosti i prikažemo sve ono što smo pripremili za ovu sezonu. Tu su najaktuelnije trenutno first minute ponude ili ponude koje su po znatno sniženim cenama, zahvaljujući svim onim našim putnicima koji mogu da planiraju dosta unapred. Inače, naša prodaja je počela još prošle godine, krajem godine, tako da taj period i ovaj sada predstojeći još sledećih mesec i po dana predstavljaju pravu priliku da se aranžmani kupe nešto jeftinije, da se kupe na najveći broj rata, i ono što mi kao turistički radnici najviše volimo da istaknemo, to je da sada putnici mogu zaista da biraju ono što žele. Ako odlučite da letujete ili odluku donesete o letovanju tek u junu, julu ili avgustu, tada baš nema mnogo prostora za biranje i može se ugovoriti i uplatiti samo ono što je ostalo do tada. Ovim povodom završetka sajma turizma, agencija Sabra i naša emisija rešili su da nagrade na neki način naše gledalce. Recite o čemu se radi. Pa da, s obzirom da je prava prilika da nešto i vaši gledaoci dobiju, a nadamo se naši dragi budući putnici, agencija Sabra će u tu svrhu odrediti 10 turističkih aranžmana, odnosno 10 apartmana u Grčkoj u predsezoni, koje naravno vi u okviru vaše emisije možete raspodeliti. Zahvaljujem u ime naših gledalaca. Evo, poštovani gledalci, čuli ste, dakle, vas 10 u naredne dve emisije koji pošalju svoj zahtev na našu mail adresu office@mobilpublic.com, dakle office@mobilpublic.com, učestvovat će u izvlačenju i 10 najsrećnijih imat ćete u priliku da u periodu od kraja maja do sredine juna letuju u Grčkoj u organizaciji agencije Sabra i naše emisije Mobilauto.